motivacija i inspiracija na temu kako postati uspešan i srećan koristeći se sa znanjima iz nauke ličnog prosperiteta bude veliko interesovanje danas. Ona godinama uspešno podučava neurolingvističko programiranje i prenosi svoja znanja i iskustva kompanijama i pojedincima, čime doprinosi efikasnijem poslovanju, kvalitetnijoj komunikaciji i naprednijem životu u Srbiji. Večeras nam sve svoje tajne otkriva Slavica Squier. Već 16 godina sa velikom radošću bavim se naukom o ličnom uspehu i prosperitetu. Ali ono što je važno da se zna da osim nauke o uspehu kojom se ne samo ja nego širom sveta puno ljudi bavi i puno naučnika istražuje šta je potrebno za uspeh i mi imamo puno metoda koje možemo ljudima da ponudimo, ono što sam zaista ja otkrila i mnogi drugi ljudi da je potrebno da nauka o uspehu ide ruku pod ruku sa umetnošću ispunjenog življenja. Jer vrlo često imamo primere, pretpostavljam da imate i vi u svom okruženju, možete da se setite nekoga koji je ostvario puno, puno dobrih stvari u svom životu. Uspešan, kada mi gledamo sa strane, kažemo uspeo je ovome, uspeo onome, uspeo onome, ali opet vidimo da su ljudi prazni. A džepovi puni, a duša prazna. I to je vrlo često slučaj zato što ljudi zaboravljaju da osim te nauke o uspehu i osim samog uspeha postoji nešto što je u stvari prostor u nama koji treba ispuniti, a on se ne ispunjava raznoraznim postignućima. Nije tako jednostavno. Postoji ta umetnost svakodnevnog življenja u radosti, u ispunjenju i u onome što nas pokreće iz dana u dan, bez obzira na to šta smo postigli ili nismo. Ljudi dođu uglavnom kod nas na edukaciju ili na individualne sesije u momentu kada osete tu prazninu, većinom. E sad, nekad se dešava da zaista dođu i nešto ih je dovelo, ali ja ih onda pitam, ok, na skali od 0 do 10, kako je to zadovoljstvo s tvojim životom, kako si zadovoljan? Mislim, ja to posle razrađujem na razne životne sfere, ali recimo za početak pitam uopšteno, kako ste zadovoljni svojim životom? Ljudi mi nekad kažu, ne znam, 5, 2, 7 i tako dalje, ali neki mi kažu 110 ili kažu, moj život je bajka. Ok, meni je jasno da je tako, ne bi bili kod mene, a bajka je opet reč koja označava bajka, znači nije tačno. Ne verujemo. I onda, naravno, kroz različite pristupe koji su u coachingu veoma sistematizovani, ja pomognem ljudima da reflektuju svoj život trenutni. Jer je to prvi korak. Coaching vam je, znate, kao taksi, može da se uzme metafora. Taksisti morate da kažete gde ste da bi došao po vas. I kada dođu ljudi na recimo razgovor ili na edukaciju, mi prvo što radimo s njima je refleksiju, da vide gde su, gde se nalaze. Šta je to u njihovom životu na čemu mogu da budu zadovoljni, a nisu? Šta je to što već imaju? I to je onako najveći deo posla koji imamo na početku. Jer puno ljudi su nezadovoljni zato što im taj mehanizam funkcioniše tako da traži ono što nije dobro. Vi ćete vidjeti da dođe prelepa žena kojoj nešto fali. Mi je gledamo i mislimo, wow, kako je zgodna, a ona pogleda sebe ogledala i kaže, oh, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, šta god. Zato što ona vidi samo to. Tako funkcioniše naš um. Vidite ljude koji su zaista možda gledano s polja uspešni, ali oni vide da im još nešto fali. I to je u redu. U redu je da mi smo sposobni da sagledamo šta je to što nama nedostaje. Ali s druge strane nam je potrebno i ono što mi radimo ovde je da pravimo taj suptilni balans kod ljudi. Taj suptilni balans razumevanja da želimo zaista da postignemo neke predivne stvari u svom životu, a i to je pitanje šta je to što želimo da postignemo i odakle nam to time se bavimo. Znači, odakle nam ideja da hoćemo baš to da postignemo? Je li to nešto naše? Ili smo pokupili od nekoga, ili su nam rekli da tako treba? To je ono čime se bavimo puno da istražimo. A s druge strane, šta je to već što imamo? Šta smo postigli da nismo zahvalni na tome i da nismo svesni i svakoga dana da se osjećamo, da imamo dovoljno razloga da se osjećamo fantastično, zato što imamo to. Upoznavanje sa neurolingvističkim programiranjem, skraćeno NLP, za nju postaje ljubav na prvi pogled. Zanimljivo je kako je sve počelo. U
2000. godine sam živjela još u Nemačkoj, već godinama, i radila sam u jednoj solidnoj nemačkoj kompaniji, a onda sam odlučila, čula sam da jedna fantastična nemačka kompanija u autobranži traži key account manager. Ja sam bila account manager, ali sam voljela da budem key account. I ono što je bilo interesantno, znala sam da oni plaćaju skoro duplo više nego što sam ja imala platu i da je auto fenomenalni, da je veliki koji dobijam službeni, iako sam već imala, ali je bolje. I ja sam se prijavila za taj posao i kada sam se srela sa ljudima koji su odlučivali o tome da li će me primiti, oni su bili oduševljeni. Odmah su mi dali ugovor da ponesem kući i da pogledam da li mi se odgovara. Ja sam uveče srela da čitam taj ugovor i onda sam vidjela da oni u stvari tamo imaju stavku koju stoji da moram da završim neku edukaciju. Ja tada nisam imala pojma o NLP-u niti šta je to. Čitala sam sve i svašta, ali nisam znala šta je. Međutim, tamo je pisalo da to traje nekoliko mjeseci, da se završava nekim ispitom. I kada se završi, ja onda, ako položim, mogu da ostanem u firmi. Ako ne položim, bez obzira na sve što sam postigla do tada, ja automatski gubim posao i moram da platim 3.500 maraka koliko je tada ta edukacija koštala. I ja sam pomislila, gospode Bože, šta je ovo, mislim, kakva je to firma. Ali, dobro, ostavila sam to preko da prespavam pa da vidim. Ujutro sam se probudila ovako sa slikom Mire Marković sa cvetom u kosi. A zašto? Ja sam završila u Beogradu PMF u vreme kada je Mira Marković predavala sociologiju. Jako je teško bilo kod nje položiti ispit, ali ja sam bila jedna od 80 koja je iz prve položila, a nas troje je samo položila u tom terminu. Iz prve sam položila i prva ocena u indeksu mi je bila od Mire Marković. I to je za mene metafora da ja mogu više od mnogih. I onda sam rekla, vidi ovako, ako sam ja na PMF-u položila iz prve kod Mire Marković, ma položit ću ovaj švapski kurs šta je, daje neki ide život. I potpišem taj ugovor zbog one plate i zbog auta. I tako to ode. Nakon što je prošao moj otkazni rok u firmi u kojoj sam već bila, ja sam se susrela u toj firmi sa tom edukacijom koja je bila ustvarena od te edukacija. I ja sam se zaljubila na prvi pogled. Meni je to bilo, prvog dana sam bila potpuno onako van sebe. Znači, s jedne strane sam imala taj osjećaj, wow, kako je ovo dobro, gdje mi je ovo bilo ranije, zašto nisam ovo znala sve ove godine koje radim u prodaji. Već 7 godina sam tada radila u prodaji. I zašto nisam znala ovo toliko korisno. A s druge strane mi je bila velika radost, ja sam upoznala, mogla sam da ne znam još 7 godina. I bila sam kao, wow, super. Ali još toga dana možda mi je došla negdje ideja, ovo treba svi da znaju, ovo je toliko korisno, toliko dobro, ovo treba svi da znaju. I nekako, kao da se tada još začela ideja u mojoj glavi da ja želim, baš zbog toga što sam bila toliko uzbuđena što ja nisam znala, treba više ljudi o tome da pričaju. Ja sam želela da budem jedna od onih koja će to ljudima pokazati, doneti i tako dalje, ali odmah mi je došlo to da želim to da radim u svojoj zemlji. I raspitala sam se imali nekoga i shvatila sam da niko to ne radi u Srbiji, ali sam ja prvo učila i koristila i podigla sam promet za 110% u toj oblasti koja mi je poverena kao key accountu i vrlo brzo sam dobila mesto direktora prodaje i rukovodioca prodaje. I jako sam bila srećna što mogu puno toga da naučim i da primenim, ali nikad nisam prestala da želim da dođem u Srbiju da se time bavim. I jako sam imala veliki strah da dođem u Srbiju, jer su mi ljudi iz Srbije, moji prijatelji i rodbina, govorili da nisam normalna i da tako nešto nipošto ne radim i da to nikom ne treba i da je to, mislim, nešto ko zna šta. Međutim, meni je trebalo zaista 3 godine skoro da skupim hrabrost i da dam otkaz i da definitivno dođem u Srbiju. I to sam i uradila i danas sam mnogo srećna. Jedino što mi je žao što nisam pre uradila, ali to je skroz ok. Dok se jedna vrata ne zatvore, druga se ne otvore i to jeste tako. Slavica je znala šta hoće i hrabro se upustila u avanturu koju nam danas prenosi u 5 koraka. Kroz
kroz sve ove godine učenja i sticanja znanja širom sveta od najvećih stručnjaka uopšte na planeti Zemlji, ja sam stvarno obišla i istok i zapad i sve, moram da kažem da svu tu nauku koju sam naučila, ja sam nekako pretočila u život. Ja sam stvarno neko koji je sve u svom životu isprobao i radio. Život me tako nekako vodio kroz to. I sve što sam naučila, ja sam nekako lepo spakovala, pojednostavila i učinila ljudima dostupnim kroz novu knjigu koja će uskoro da izađe, a koja sadrži 5 najvažnijih koraka kako sebi da učinimo život predivnim i sve one stvari koje možemo sami za sebe da uradimo, znači za koje nam nije potreban niko, ni prilike, niti bilo šta drugo. Jer ono što je važno da znamo, da za predivan život nije važno uopšte šta imamo, gde smo i ko smo. Za predivan život je najvažnije kakva smo osoba i šta u stvari postajemo. I to je ono što je bitno da razumemo. I ovo su 5 koraka koji nas čine, našu filozofiju životnu čine takvom da možemo da budemo srećni i zadovoljni. Prvi korak od tih koraka je u stvari oproštaj. Ono što je zaista svakome od nas važno da naučimo da se otarasimo tog tereta koji nosimo iz prošlosti. Ljudi kažu, pa kako kao ja sad, što bi ja oprostio nekome ko mi je naneo zlo? A ne radi se o nekome, nego se radi o tome šta u stvari mi sebi radimo dok nosimo u sebi zameranje i gorčinu. Jer ljudi kažu, pa ne mogu ja da oprostim nekome. Ne radi se o tome da mi odobrimo ono što se desilo uopšte. Radi se o tome da se oprostimo od ideje da je moglo biti drugačije. Kada se rasteretimo iznutra, u stvari, ono što možemo i treba da uradimo za sebe je da detoksiramo svoje okruženje, da očistimo od svih ljudi koji su toksični, koji nas truju negativnošću. I ne samo od ljudi, nego i od vesti koje su negativne i od svega onoga što nam svakodnevno daje jednostavno taj jedan osjećaj da je nešto strašno stalno. Ono što je interesantno, ja kažem uvijek ljudima, lako je, sve ono što ima dugmiće, to je lako. Znate, možete da isključite televizor, da ne gledate, ne znam, ili da promenite kanal, da gledate nešto smešno, zanimljivo i tako dalje. I da uopšte ne dozvolite nikada da bilo kakve negativne vesti dolaze do vas. Ali dobro, to je, tu treba vremena da se tako nešto, da ljudi sebi tako nešto dozvole. Često mi ljudi to pitaju kao, šta da radim sa negativnim ljudima, puno su ljudi negativni i mi smo ti negativni ljudi, znate. Ali ono što je bitno je da zaista naučimo i da pravimo razliku između ljudi koji su negativni stalno i ljudi koji su možda u jednoj fazi koja je loša. Znači, ne radi se o tome da mi sad trebamo svakoga koji je malo možda negativan ili nešto nije mu po volji, da treba odmah da ga izbacimo iz života. Ali se radi o tome da sve ljude koji su stalno negativni i kojima ništa ne valja i koji non stop kukaju i kojima koliko god da im posvetite vremena, oni i dalje ništa od toga ne profitiraju, znači ostaju negativni po svaku cenu, da jednostavno takve ljude izbacite iz svog života bez ikakvog pardona i izvinjenja, jer jednostavno želite da živite pozitivan i radostan život. Zahvalite se. Korak broj 3. Ako biste znali da postoji jedna stvar, jedna mala stvar koja ne košta ništa, a koja može odmah da učini vaš život boljim, odmah, istog trenutka, bez da ne znam šta nešto postignete i uradite, ne znam da li bi vam to bilo interesantno, ali pretpostavljam da bi. A takva stvar postoji. A to je zahvalnost. I to zaista je zahvalnost nešto što zaboravimo, što ispuštamo. I kada se okrenemo svi oko sebe, mi mislimo, Bože, svet je ispunjen nezahvalnim bićima. Sve jedan do drugog nezahvalni. Ne znaš da li su gore na poslu ili kod kuće ili u porodici ili gde god. A u stvari mi smo ta nezahvalna bića. I ono što ja stalno ljudima govorim, najjednostavniji način da sebi učinite život prekrasnim je da se malo okrenete oko sebe i da pogledate šta je to sve što već imate i na čemu možete da budete zahvalni. Jer mi zaista imamo tendenciju i fenomenalno smo istrenirani, isprogramirani da samo vidimo ono što nemamo i što nam nedostaje i što nije tu. A da sve što je tu, sve podrazumeva.
I ni na čemu ne mislimo da treba da budemo zahvalni. Nismo zahvalni sebi na svemu što smo prošli, što smo preživjeli, što smo postigli. Nismo zahvalni drugima koji su nam nešto učinili. Ma nismo zahvalni ni na čemu. I to je velika, smatram to kao nekom bolešću današnjice. Ljudi samo idu okolo naokoli kukaju, kažu, jao, slavice Bože, pa mislim, nikad nije bilo gore, znate. Mene često ljudi pitaju kako si, ja kad kažem da sam srećan, sam zadovoljna, kažu, jao, Bože, gde ti živiš? Pa vidi kako je, pa nikad nije bilo gore. Ma ja živim gde ja hoću. Ja sam vladar svojih misli, svojih emocija. I to što na televiziji kažu da nikad nije bilo gore, neću ja da dozvolim da meni pokvari život. Ja sam srećna i zahvalna što živim u predivno vreme. Mi provedemo pola života želeći da se dopadnemo drugima i da nas drugi vole. I ja često ljudima kažem, ma zašto se uopšte trudite oko toga da vas drugi ljudi vole? Ljudi ne vole ni sami sebe, što bi voleli vas, znate? Ono što je naš zadatak je da naučimo da volimo sami sebe. Ja znam kada sam ja krenula time da se bavim sama sa sobom, da prvi put izgovorim glasno sebi u ogledalo, ovako da kažem sebi, ja te volim i prihvatam te takvu kakva jesi. Jako mi je bilo teško. Danima sam plakala. Toliko su nas naučili da nismo dovoljni. Da nismo dovoljno pametni, dovoljno lepi, dovoljno dobri, dovoljno ovo, dovoljno. Nikad nije dovoljno dok vi ne stavite tačku i kažete uvek sam bila dovoljno i uvek ću biti dovoljno. I ja sam dovoljno sve. I to je ono što iznutra može da izleči naš život i da nam da jedan sasvim dovoljan sadržaj da nam duša bude ispunjena i srećna i tek onda možemo da volimo i druge. I konačno korak broj 5. Zaljubite se. Ja mogu da kažem da sam došla u tačku svog života gde zaista verujem da je zaljubljenost pravo stanje našeg uma. Jer mi u stvari mislimo, vrlo često, znate, kad se zaljubimo da ne vidimo kako treba. Da imamo neke roze naočare i da onda osobu ne vidimo kako treba i da čim se osvestimo, mi ćemo onda videti sve što na njoj nije kako treba i to je to. Međutim, ja zaista sam, kako se ovde šaljivo kaže, većinski vlasnik svog života, znači prebacila sam preko 50%, 50. I mogu da kažem danas da sam sigurna da je samo kada smo zaljubljeni, samo tada mi vidimo pravo biće onoga u koga gledamo. Samo tada vidimo ono što on stvarno jeste. Svu dobrotu, vidimo, možda vidimo i njegove rane i njegovu dušu i ono što je vredno ljubavi. I ono što je važno je da naučimo da u ljubavi, odnosno u odnosima sa partnerom, sa suprugom ili bilo kim, da zaista sačuvamo taj pogled, da nikad ne dozvolimo da prevlada pogled koji nam samo se fokusira na ono što je negativno i na ono što nije dobro. Da ostanemo u tome, to je naš zadatak u svakoj vezi, da ostanemo fokusirani na ono divno i dobro u čoveku. Kada preteramo, kada se zbunimo ili razočaramo, uvek je potrebno da se vratimo na najvažniju stvar u životu, a to je ljubav. Ja sam zaista imala veliki blagoslov da u momentu kada sam zaista u svojim poznim godinama bila žena koju je ostavio muž posle 20 godina braka i oženio se sa, odnosno zbog devojke koja je 25 godina mlađa od mene, sam imala stvarno veliku, veliku radost da sretnem čoveka svog života. Ali ono što moram da vam kažem je da to nije lako očuvati tu ljubav. Mi smo već dugo vremena zajedno, ali zahvaljujući najviše pravilima koje smo usvojili na samom početku naše veze, pravila da sačuvamo tu ljubav i da sačuvamo taj pogled zapozitivno u nama. Mi zaista uživamo u svakom našem danu i ponekad se desi nešto da uzburka naš život, ali mi se odmah vratimo u tih naših 5 pravila. Prvo pravilo je koje smo se dogovorili da od samog početka jedno drugo podsjećamo na to ako neko zaboravi je da nam je ljubav na prvom mestu. Bilo šta da se desi,
da podsjetimo jedno drugom da ništa nije važnije od naše ljubavi i da je to ono što treba da čuvamo zajedno i da se to samo sačuvati neće i da je naš zadatak da zaista sačuvamo u sebi ljubav i da pomognemo onom drugom da sačuva svoju ljubav za nas i da jednom drugom zaista držimo fokus na tome. Drugo pravilo koje smo postavili, mnogo nam je značilo to isto vrlo često kada život, znate, krene da se uzburkava, je da šta god da partner radi, mi jednostavno potražimo dobru nameru u tome. Koja je dobra namera u tome što on radi? I da vidimo onu dušu u partneru, a ne samo ponašanje da vrednujemo i da zbog ponašanja pravimo scenu ili bilo kako bilo. I meni je bilo mnogo, mnogo smešno prvi put kada sam ja tako ispala iz toga, kao što je normalno da ispadamo stalno. I vidjela sam u kupatilu kako je Milan okrenuo toalet papir naopako, po meni naopako. I onda sam vikala iz kupatila: Milane, hoćeš da dođeš, molim te, zašto stalno stavljaš ovaj toalet papir naopako? A on je onako, sav kako jeste, došao i rekao: Ljubavi, ja stvarno nisam znao da postoji način kako se stavlja papir. I ja sam bila u fazonu: jo Bože Slavice, prekrasan mlad muškarac je s tobom tu i volite i poštujete, a ti urlaš na njega zato što je okrenuo toalet papir naopako, si ti bre normalna. Mislim, stvarno, to me toliko osvestilo da sada zaista svaki put kada vidim taj toalet papir naopako, pošto nikad mu nisam objasnila šta to znači, ja sam onako srećna, okrenem toalet papir kako ja želim da bude i razmišljam: hvala ti Bože na ovoj predivnoj vezi, ovoj prilici da u ovim godinama budem srećna i voljena žena. I ne kukam, ne vičem. Ili, na primjer, kada uđem u auto, ja uvek imam, kada Milan vozi, on pomeri retrovizor, zato što je viši od mene. I ja kad uđem u auto, ja ga uvek moram da ga namestim. I umjesto da se nerviram zbog toga što on ne vrati retrovizor od mog auta, ja pomislim: oh, hvala ti Bože, moj muž je predivan, visok muškarac. Spustim onaj retrovizor i srećna sam i idem dalje, umjesto da sebi kvarim život sa sitnicama. Slavica ima jedinstveni stil podučavanja. Kroz primere iz svakodnevnog života, metafore i humor, učenje sa njom predstavlja avanturu koja se pretvara u iskustvo u svim oblastima života. Nije stvar u tome šta nam se dešava, nego je stvar u tome kako reagujemo na to. Mene sad ljudi pitaju: pa šta ti, kao nemaš nikakvih problema? Ma nije tačno, nego ja samo drugačije se odnosim prema njima. Ja moram da kažem da zaista sve što sam učila i radila sam primenila da u životu promenim sve što sam želela da promenim. Znači, promenila sam profesiju, promenila sam državu, promenila sam način bitisanja, ja sam sad preduzetnica i preživala sam 10 godina kao samostalni preduzetnik u Srbiji, što 5% ne preživi. Znači, promenila sam lični opis, smršala sam 40 kilograma. Znači, promenila sam sve živo, izgledam bolje nego što je pristojno za ženu mojih godina u Srbiji. Znači, sve sam promenila. Jer sam htjela, naučila sam kroz rad na sebi kako da menjam ono što hoću. Ali ono što mi je također značilo je da sam mogla onim što znam da pomognem sebi i kada se menjala ono što neću. Kada je došao moment mog razvoda, ja sam prvo bila potpuno izgubljena, a onda sam u stvari rekla sebi: čekaj Slavice, ti si NLP trener, ti si coach, ti moraš da sada primeniš ovo i na ono što ti se desilo bez da si sama htjela. Jer život ide tako. Znači, nije stvar u tome. Život povuče prvi potez, ali pitanje je šta mi s tim radimo. I umjesto da očajno sedim negdje i kukam, da sam sad na kraju 40-ih ostala sama, ja sam krenula da radim intenzivno i na tome šta je to što želim od života i da primenim sve ono što imam i da zaista kažem sebi ono što uvek me je moj učitelj učio, a to je da su okolnosti nekada pametnije od nas. Ono što čim se često srećem kada ljudi razmišljaju o svojim ciljevima, o svom životu, o svojoj budućnosti, uglavnom razmišljaju na jedan potpuno pogrešan način. I tu ima više stvari koje su naopako. Prvo, naučili su da razmišljaju o ciljevima kao o zadacima. Kad ih pitam šta ti je cilj, oni kažu da završim fakultet, da
magistriram, da doktoriram. Ja je pitam, pa šta će ti to? Šta će ti to? Onda oni kažu, Bože, Slavice, kako šta će mi da doktoriram? Pa svako, mislim, to je jasno. Ja kažem, dobro, okej, okay, jasno mi je da je to okej, okay, ali šta će to tebi? Uglavnom dođu ljudi koji su preopterećeni, ljudi koji su u stresu, znate. To su obično high performeri, oni su fantastični već. Ali ono što je njihov problem je da su preopterećeni jer imaju ogromne neke ciljeve koje su negde pokupili da tako treba. I uglavnom su to neke statusne stvari koje u stvari njih ne ispunjavaju, ali i ne vredi i dalje su tu. I onda znate šta se dešava. Oni imaju tako neku preopterećenost idejom da, na primjer, kada dobiju onu malu ultrazvučnu sličicu gde ima ona crna tačkica koja znači da je neko trudan, znate, odmah se zna da će dete da studira. Znači, to se ne stavlja u pitanje uopšte. U toj grupi ljudi koja dolazi na edukaciju, rade na sebi, oni znaju da će njihovo dete da studira. Većina njih, naravno, ima plan da studira u inostranstvu. I šta se u stvari dešava? Onda to njih opterećuje. Oni moraju sad već da razmišljaju kako će taj novac da zarade. S druge strane, decu već sa 2,5 godine krenu da cimaju da, na engleski, jer naravno studirat ću u inostranstvu, pa mislim kako drugačije, po Bogu Slavice, što ti pada na pamet. Vode ih na engleski. Onda ono što također rade je da mi kažu često kao ja od 50. neću da radim. Kao, moj je cilj da ne radim ništa od 50. Pa kažem, šta ćeš da radiš? Pa kaže, pa ništa. Kako ništa? Što ne bi radio ništa? Misliš, što čovjek od 50 godina ne bi, u punoj snazi sa punom iskustva ne bi radio ništa? Pa kao ništa. To je sad neka moda, znate, kao da, nemam pojma, imate modu da vam deca studiraju po inostranstvu i da vi ne radite ništa. A ne znam zašto, mislim, to je tako pokupljeno negdje da tako to treba i kao ako to nemaš i ne želiš i u to se ne boriš, ti kao nisi ništa. A u stvari, šta se dešava? Njih uhvati strah. Strah ih uhvati. To ih uopšte ne ispunjava. Samo im nabija strah i stres. I danas nije moderno reći, znate, mene je strah da neću uspjeti, mene je strah da imam. Nego je moderno reći, ja sam totalno u stresu, preopterećen sam. To je u redu. To je kao društveno prihvatljivo stanje duha, a nije prihvatljivo strah. I taj strah nastaje od postavljanja ciljeva koji su potpuno nebulozni, nisu uopšte njihovi. Od čega zavisi naš život i situacije koje nam se događaju? Da li možemo da utičemo na razvoj događaja? Ljudi danas, nažalost, misle da naš život i naša sreća zavisi od onoga što posjedujemo, od onoga što ljudi o nama misle, od ekonomije i od svega i svačega. Međutim, naš život, naš uspeh, naš nivo novca na bankovnom računu mnogo više zavisi od naše životne filozofije nego od bilo kakvih spoljnih uticaja i bilo kakve ekonomije. Jer jedan moj učitelj je rekao da ako bismo podelili sav novac sveta na ravne časti svakome na svetu, za godinu dana bi se vratio u džepove onih od kojih je uzet. Zato što naš uspeh ne zavisi od ekonomije, naš uspeh zavisi od naše filozofije, od načina razmišljanja. I to je ono čime se bavi nauka kojom se ja bavim. Znači, filozofija istručava način na koji razmišljaju ljudi koji su uspešni i ispunjenost, umetnost življenja, način na koji razmišljaju ljudi koji su srećni i uspešni. Srećni i uspešni. O tome se radi. Da li postoji recept za srećan i ispunjen život? Da li postoji formula uspeha? Posle večerašnje emisije rekao bih da ne postoji samo jedna formula, već čitava nauka ličnog prosperiteta koja nam pruža tehnike kako da budemo uspešniji. Do sljedeće nedelje, uživajte u svakom danu.